Danas Impi i Šone otvaraju star dropove u Minecraftu. Tako je ljudi, dobro ste me čuli, znači evo nas opet na istoj mapi, vi lupte subscribe, upalite to zvonce i kao što vidite, znači halo, ostavi like, jesi ostavi like? Ja ostavi, evo upravo sad kliknuo, Eto ga, pošteno ljudi, udarte i vi like nogom, razumiješ ako treba, šta je majmune? Šta otvaramo danas? Pa star dropove Impe, vidi. Star dropove, već bolje. Ja, pa vidi Impe, halo, zato sam ja tamo ljudi moji ovako vam pokazivo, razumijem, znači star dropove. Mislim kad se malo približite on su lošije kvaliteta, ali to je to. Legendary. Mislim možda i nisu, možda ima neki Impe. Rare, vidjet ću. Slušaj, možemo dobiti rare, znači šta možemo dobiti, rare, super rare, epic, mythic i legendary star dropove. Znaš šta sam još čuo, šta sam još čuo? Unrare, ako dobiješ Unrare, ne do ti Bog da se dobije Unrare. Što, šta je Rare? Zato što možeš dobiti, a ne do ti Bog da se dobije Rare. Aha, Rare? Ja. Dobro, niko ne konta, ajmo mi krenut, majmune. Znači, slušaj, Impe, hoćeš ti sad, aj ti sad idi u ovu plavu traku, ja ovdje u crvenu, malo da se zamijenimo. I to je to, niko nek skonto nije, ajmo. Zaintrigira, šta? Ajde, može, tri. Hej Siri. Aha, Siri, dobro, ajde. Znači ovo nam je linija ljudi, ko će prije doći do finša i na kraju se borimo. Ne trebaš, sam te zeznam. Dobro. Bip, majmuna! Pa konju i mene zezno, ajmo, ne vezi, i vas i ljud moji zezno, ne vezi. Ajde. 4. Sad. 5. Jo, Impe, šta 5, majmune, 1, počekivo sam sad. Pa vidi ovo šta mi napravi sad moj. Šta sam ja dobio, Impe? Halo, ja krompir dobio, šta sam dobio? Pa ti, Pa ti sveć full ovaj armor. Mislim, full leather armor. E, skidaj taj armor, evo ti ovaj, evo ti bolji ovaj, Impe. Evo, mali Impe. Ovo je za tebe, majmune, jedan kojasti, idemo dalje. Šta je ovo? Vidi, evo, Impe! Buraz, ako ništa, imam kamene i tulove, tako da mogu te udarat, razumijem? Halo, Hero Villager. Vidi ovo, brate moj, da vidimo samo sekund. Hero Helmet, dobro, šta je? Impe, jesu to zaginu, Impe. Halo. A malo, vidio sam konto, ovaj bedrock će mi ispod spasti, ono i bedrock nestu. Pa ne, pa sve nestaje majmune, jedan i... Impe! Help! Buraz, help! Pa šta što, u dušu? Onaj! E, kako da izađem, Impe, ne mogu, ne izda zapliva. Ne znam, ne znam, evo ga, šta nema, šta nema. E, mamba, nisam smutak, po što ti je bola? Pa ti ćeš postati, pa... Eto ga, eto, vidi ovo. Vidi, spasio se, ja ne mogu da vjerim. Ja ne, ova igrica laži. Ovaj, Impe, šta je? A? Šta, kako ide kod tebe? Pa imaš ti, imaš ti s čim da rušiš to? I moram ovo da znam, imam, imam! Ne imaš. A, dobro. Ništa ja dobio nisam, Šone, ništa ja dobio, ništa. Impe, a ja emerald dobio. Hoćeš ti uzeti ovaj emerald? Pa i ja sam sve bez veze, burad. Šta je ovo sve gori od gori, Impe? Pa ovo s najgoriji star dropovi na svijet. Dobio sam rotten flash, Šone, pa nisam ni... Impe! Bob me neki napada, Impe. O, ugotov si. Buraz, helpaj malo, molim te. Neću. Pa sad ću ja doći, sad ću ja njeg dovesti do tebe. Bobe, Bobe, ubij ga, Bobe. Nema od njeg ništa. Ej, Boba, igovana. Dobro je, majmune, dobro je, konjino jednako troš, dobro je, ubio sam. Eto, ode Bob. To je to, ljudi, super, idemo dalje. Šta ne, ja ništa dobio nisam. E, vidi šta sam. Molim te, šta. Pa ja ne mogu, dostam što sjedim konjem igram, vidi sad koliko konja mora igrati. Lažiš da si dobio Lucky Sword. Imam nula sreće. Ali Impe, vjerujem, taj Lucky Sword nije normalan, buraz. O, imam i Lucky Ball. Lažiš, Impe, moja traka je bolja, buraz, ova ne valja ništa. To sam ja skonto. Pa vidi ovo opet, Bob. Pa da, Impe, Bob, šta je ovo? A, ušo, Nadinoviću. Poginuo sam ljudi, dobro. Lažiš. A, nemam šta laga, buraz, poginuo, ja što sam nek poginuo. Dobre, reci, dobro, Jarko, nestale mi stvar, čovječe, zamislu, op, alarm zvoni, ništa. Aj, malo alarma, neka. Neka alarma, što da ne. Znači, Impe, buraz, ja ne mogu da vjerujem kakve ja zezancije dobijam sve gori od gori. Brate, vidi ovo, pa šta je sljedeće? Ajde ubij me. Ovo mi ne treba. Pustit ću da me ubije igrica, pa ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, kod mene s najgori star dropovi na svijetu. Pa znači, ja ne mogu da vjerujem. Pa Impe, pa ti barem si nešto dobio. Ti dok si dobio Lucky Bow, razumiješ, i Lucky Torti, znači otvorio je legendary star dropove. Kontaš. Pa jesam, to je bio, jes, to je bio legendary. Pa to je bio legendary 100% ljudi moji, znači, česti Impe. Halo? Ja me ovdje gledam, šta ću, šta imam, šta nijam. Pa šta gledaš? Ma ja ti se... Imam anvil, mogu i ovaj... Šta je? Ja, Impe, halo, izgleda sam dobio mythic star drop, dobio sam zlatne jabuke. Eto, ljudi, barem nešto, znači idemo da... Šta radiš ti, konjino?
Pa gledam šta imam. Šta si to brz tako? Fire protection. Impe! Ti čituješ, bura, šta to imaš? Imaš pošune neke, jel de? Imaš ti pošune neke? Pa imao sam neki nešto. Imao si, aha, dobro, vidi ovo obsidijan ja dobijem, dobro. Anvil stavimo. Vidi cuk je dobio. I dobro je ovo ja stvar. Protection stavi na ovo, može, odlično. Odi vam, ajde prate me vamo, molim vas, znači vi ako me ne spasite. To mi reci. Slučajte me, dobro, gdje ćeš ti? Dolazi ovamo, znači vi ako me ne spasite, neće mi niko spasite. Svežu. Šut. Pa ja kako ćeš dobit majmune, nećeš pečenu. Dobro, šta ja pričam, da li sam normalno? Evo me buraz ovdje, posle krivine. Ja idim, napredujem. Pa ja Roki. Znači ljudi, napredujemo lagano, polako, ali sigurno. Vidi ovo. Joj, vidi ovo sad. Vidi ovo, ništa Šone, nemam dobro. Halo, dobio sam neko jaje Impe. Smijem da spunujem ovo ovdje. Šone? Impe! Šta može Lucky Pig? Pa ne znam, de vidi. De vidi šta može. Hero Village. Impe, ja sam sponom ovog majmuna ovdje, halo. Jel? Kakvi dijamanata? Pa imaš dijamanta. Fale mi dijamanti. A pa trvaj, imen dijamanti, eto ga Impe. Halo, aj što sam ja mrtav, nego i paščad mi je, sve su mi tuke zaginule. Dobro, ja nisam. Šta je balan, pa evo ostao je jedan, trojica su ostalo, dobro je. Tu sam. Tu si, pa vidim ja da si ti tu buraz, ali ja nisam tu. Op, vidi zjeca dobijem, pa majko moje me. Impe, jesi ti mene slučajno prankovo, buraz? Jao, nisam. Pa šta je ovo? I jao, evo ga neki bov. To, bože, Lucky bov. Lucky bov, sad trebam strila, ljudi. Bogati Lucky bov. Trebam strila, ali Impe, ja nemam nikakvog armora. Imam do duše, nemam. Ja sam mislio da je ovo iron, ali nije. Daj mi samo neki bolji armor. To, XP, može. Može, super. Halo, izgledaj mi, još jedan cuko pao, Impe. Čekaj, imam name tag, ali nemam anvil da preimenujem ovog majmuna. E, Impe, evo te ovdje, razumiješ, spawnovo sam te. To si ti, šta god da si. Evo, vidi ovo. Tamo možemo da... Ijo, Impe, imam vici, aje. Bože, dragi, vidiš ti šta onda... Vidi mene šta ja dobijem. Evo ti ovog. Halo, pa jel moguće da ja ovo dobijem, buraz? Pa ovo je katastrofično, ljudima. Aj, 9 komada, gdje si Hero Villager? Jel nudiš šta? Ništa mi ne nudi. Impe, dobio sam Nether Star, šta da radim s ovim? A šta ja znam? Molim te, dijamant. To, bože, Impe! Jedan je lag i drugi nije. Halo, vidi mene! Pa isto dobijem! Impe! Pa ovo nema nigdje. Laži! Gledaj, evo, dobro. Ovo realno će dobro poslušiti. Malo ovdje dijamanata. Super, čekaj. Dobio sam sad ovi neki zezancije, ljudi moji. Da bi snovu golema... Šta je ovo? Halo, snovu golema sam dobio, Impe. Njeg ću da spunujem. Ender Dragon, dobro. Vidi ovo, halo! Ima još ovdje šta. Ender Dragon spune, Impe. Ja dobijem. Ja sam bio dobio. Brate moj, dobro, fishing rod ću da ostavim, ljudi, realno treba će mi za borbi, to definitivno. Ajmo dalje. I ovo, dobro. Šta je ovo, opa, još jedna lucky bow, ali treba mi strijela. Eto, ja više ništa nemam. Šta me briga što ti nemaš, ja imam, buraz. Da sam imao sam. Ja imam, čekaj, opet lucky bow. Ej, majmune, jedan. Ovo je prank, buraz bio. Slušaj, imam jednu ideju, kakav s armorom sa stvarima, da mi reci. Ja sam sve otvorio. A, okej, iron imam. Iron imaš, imaš ti strijela, majke. Pa ja nemam, brate, ništa, bukvalno nemam ništa. Nemam, brate, otkud mi? Pa šta ja sada, pa ništa, idemo u fight. Pa ne znam, ni ja šta da radim, iskreno. Pa šta ja da radim, ne ti šta da radiš, pa im ne jedan. Aha, ne znam. Jao, ljudi, ništa, slušaj, Impe, imam jednu ideju. Znači, u studiju ovo ostalo mi je još jedan ovaj, ajde, molim te, neki arma. Vidi ovo, dobijem crossbow. Crossbow, hero crossbow dobio, Impe. Ovo mi ne treba, jel? Pa šta ću sad ja? Hoću li dobiti neke stvari ako samo ovako udaram neću? Ja sam spreman. Česti, pa ti spreman, buraz, vidi mene, ja sam uhao. Slušaj, ajde ovako da se dogovorim, Impe. Ako si za, na početku tamo imamo ne znam nija koliko onih star dropova, razumiješ? Dobro. Da se vratimo, da otvorimo i ono. Pa, kur puklo na puklo, ako šta dobiješ dobro, dobro je. Ajmo se mi pobiti pa ćemo da vidimo. Ajde može, ali upićeš me sigurno. Evo mene, tu sam. Česti. Odlično. Ti si nevidljiv, jel de? Jel da je govedo jedno? Jes. Jesam, ali nema vezi. Ajde, nema vezi, nema vezi. Čekaj. Stavim armor. Jaaaj, pol armora ja baci još. Dobro je, to je bitno, buraz. Ej, konja, ja ne mogu da vjerujem. Ajde, šta sad da mu spunujem, ljudi moji? Stvar nisam pola, fale mi, pa to sam. Ajde. Ništa, ti reci jesi li spreman. Ajde, može, buraz, ajde. Hannibal, ne može, čekaj. Šta ne, jel to majke ti piješ pušu, nije te sramota. A jok. Hajmo, tri, čet sad. Dobro, ajde. To. Super. Sad ćemo mi ovako, ljudi, samo sekund, da ja pojedem ovu jabuku prvo, šta je ba majmune? O majmune, jedan majmunski. Ajde. Šta je to? Ajde, ništa, fishing rod, Impe, alo, ovo nije trebalo, buraz. Impe, alo, po šta je ovo, Roki?
Ne znam ja, šta? Pa dvije minute, dobre. Što je ovo? Ma to, Rocky, pa ja sam legenda! Pa ja sam legenda! Pa pošom te ubio izgleda. Ču pošom me ubio. Pa izgleda, ne, to, pa šta ćeš te ubit, bro? Ne znam. E, ništa će mene ponovo tam. Ajde, opet. Znači, ali slušaj, Impe. Jo, imam još ove dvije enchantovane jabuke, ljudima. Pa pobjedio sam te bez armora, jel te sramota, majke? Pa brate, potion prejak, znači dobio si prejak potion. Dobro, baš dobro, iskreno jest dobro bilo, ali mislim da ovaj put sad nemam šanse. Tako da, ajde, gdje ste, Impe? Ne mora značit, brate. Gdje ste, jel te otvaraš tamo star dropove? Ne, ne, nemam što otvarat. Dobro, pošteno, pošteno, realno ljudi, znači idemo. Idemo, evo, čekam te. Ja sam spreman, iznenadio sam sam sebe. Al si me nabio. Znači, pa sam sam ti bacio potion i to je to, brate. Ajde, može. Pa šta, nemoj prilaz, pa može. Ajde. Što je ovo? A što ja tebe ne mogu pokušati? Što je ovo, Impe? Bora, znaš ti normal. Ne znam, ja imam neke poušnice. I ti imaš poušnice. Dobro. Aha. Ja, važno. Yes. Tu sam. A znači, ni ti ne vidiš. Tu si. Beži. Alo. Impe. Vidi ovo, što ti ne mogu pogoditi fishing rodom, daj mi objasni. Alo. To. Cuko. Cuko, napada. Jed. To. Bravo, jesi me to oborio. Pa nisam mogao biti majmune jedan. Dobro, ne veze, bural, samo lagano. Sad ću ti mene čuti. Slovne si ti imao, jel? Ma šut, ništa mi ne govori, znači samo sekundu. Aj neka, eto mene, ej, idemo još jedan fight i to je to. Jel pošteno? Može još jedan fight, pošteno, ja poštenije ne može biti iskreno. Molim te nešto, ej. Halo. A? Ma ništa, buras. Ma ništa, rekao, sve je u rijet. Sam sam rad. Eto me, stižem, dobro, ovo će ja, realno jesam, te bacit. Ja jesam, ja malo prije bio budala, ali što, ne. Što, šta je bilo? A, onako, bez... Ja ne znam kako sam ja tebe ubio, iskreno, brate. Pa ubio si me sa poušnom. Sa poušnom te ubio. Čekaj, Impe, zaglavio sam se, buras. Zaglavio sam se, u velikim sam problemima, brate, iskreno. Jel? Samo sekund, ajde, majmo na jedan god, na te treba. Evo. Samo sekund, brate. Izvin, molim. A, ne, ovo je konj onaj zelen. Marš, konjino jedna. Ajde, bolan, ne mogu im pizat. Aha, dobro, evo me izašao. Eto me, ljudi. Idem. Znači, ništa se ne skira. Ajde. Šta li si tamo, otvorio si nešto sigurno? Nisam ništa, ba, Impe, otvorio sve u rijet. Ma, vidim tamo neku kocku. Kako kocku, buras? Ništa ovo nije. Ovo izašao da vidiš, ništa nije. Otkud ti Diamond Legis? Ma imao, Impe, nisam vidio, bola. Imao sve vrijeme. Ali iskreno, brate, ovo je slab armor, razumiješ? Nemam šansi. Ne mogu da, vjerujem, vidiš. Nemam šansi, ajde, bolan, lagano, samo. Oj, bože. Ej, slušaj, imaš ti barem jednu strijel da mi daš. Eto. Buras, otkud mi ja, da imam. Ma nema. Da, imaš 100%, znam da imaš. Nem. Ajde, može, fight. Ajde, pa... ne, čekaj, ajde. Uj, izvin, nisam ovu htio. Dobro je ispalo. Ajde, super. Ajde. Jesi spreman, ajde. Aj. Može. Aj, može. Ajde, ajde. Hop, dobro. Šta ovo bi, Impe, šta si to bacio? Šta si to bacio, Impe? Uj! Opa! Udara, taj mač bola nije normalan, halo! Op! O, brate moj, ne možeš ništa mači. Ne možeš ništa mači tu. Jesu to i ti zapalio? Tu sam ja, buras. Tu sam, jedim gepel. Impevo, pa šta radiš ti tu? Halo! Ti mi dao! Ja ti ovo dao! Ne, bože. Bam, gotov si. Dobro. Op! Lažiš da sam ti ja dao. Čekaj sekund, molim te. Time out! Sačkaj sam sekund. Moram ovu pojest. Pa vidiš li šta ja dobijem? Pa ja ne mogu da vjerujem, bura. A vidi šta dobijem? Pa ja, brate, ne mogu da... Pa vidi, eto. Eto, ja ubi sam sebe, ljudi. Braćo, to što se mene tiče. Ja ne mogu da vjerujem. Ništa, slušaj, ti si definitivno pobjedio. Ti si definitivno pobjedio, tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Vi, ukoliko ste uživali, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.